Jesam. Gledam što djevojke rade. Hoće li stići? Hoću li ja stići taj tanju? Dones. Nemate više vremena. Ej, dajte skupaj. Četi, četi. Dobro. Pa rekli ste ovdje. Ja mislim da je Marko odradio dobar posao. Mislim da smo svi zajedno se potrudili formirati ideje, egzekuciju i da generalno je bilo sve dobro izvedeno. Marko!